was in Clover. Da, znači, stil, večeras pričamo o Reactu i zove se Material Design i izbacio ga je Google. To je jedna specifikacija kako treba da izgleda komponenta, da li ovaj footer, da li ovako nešto, da li bilo šta drugo. Da, inače, nadam se da mi šef neće zameriti što sam naznao ovaj sajt koji njemu radim, ali mislim, sajt je onako javan, nemam tu neku šifru, pa valjljivo ga je to, izvinjavam se. U svakom slučaju, po specifikaciji koju je dao Google, nastaje framework koji se zove Material UI, malo po ruski. I to je u stvari framework za React koji ima neki izgled, da uporedim s nečim prethodnim, kao Bootstrap što je za CSS imao neki izgled, pa se ne pišu, ne pišu se komponente iz početka, trebalo bi da je dosta cross browser kompatibilno, malo sam našao par stvari, ili možda ja ne znam da koristim. Ali rešava CSS malo više nego vi, nadamo se. I sve je u JavaScriptu. Mislim, napokon je sve u jednom jeziku i HTML i CSS je generišao iz JavaScripta, pa to daje malo veće mogućnosti šta će ovdje da se dogodi. Pa bi... Sad se ovo sigurno ne vidi. Dobro, ovo ćemo u postprodukciji jesti. Možete vi da vidite bar. Dobro. Šta sam gledam, šta vidite? Dobro. Vidimo. Dobro. Ovo je cijela stranica, ona koja je svidjela malo pre. Lepota je u tome što ovo stoji na nekom, nazovi papiru. I zove se landing page, pa ideja je da za početak imamo samo jednu stranicu. Zašto? Paper vidite da je malo izdignut. I lepa stvar kod ovog papira, zapravo vam da jedan prvougovnik s kojim vi radite šta hoćete. A način na koji radite šta hoćete je tako što mu prostavljate objekat koji jeste ovo se prevede u CSS. Tako što ako je jedna reč, onda je poprilično jasno kako, a ako su dve reče, onda za razliku od CSS-a nema minus zbog problema, jer je minus specijalno u JavaScriptu, nego je bez minusa i prvo sljedeće slovo je veliko. Jel pa je ovdje text align center. I to je ono što se prosleđuje ovom papiru. Kao stil ti je u ovom objektu. Jel, ne mogu se nadiviti tome što napokon u webu postoji jedan jezik koji opisuje izgled. I možete imati nestavane objekte koji opisuju različite stvari. Sad ja ovaj stil nisam nigde mi primenio, ali možete li imati, možete imati više stilova
u jednom objektu koji se prosleđuje pa UI komponentama. Jer ovo zapravo je isto funkcija kao i ovaj naš landing. To faktički znači da ja mogu da napravim, sad ću naravno napraviti rekurziju, ali mogu da napravim ovako nešto. Landing. Ovako. Negde, negde dalje. I ova cijela stranica će tamo da se prikaže gde ja ovo ubacim. Tako da je na veoma elegantan način rešen i HTML, da se HTML piše kao HTML. Iako je JavaScript malo čudno izgleda, ali ima svojih prednosti. I, na primjer, dobra stvar kod ovog papira, još tu imamo jednu fantastično zanimljivu stvar, a to je da možete da mu povećate nešto što se zove z depth jednako 4. I ovo je jedno više odmah. Ima malo kontrole nad njim koje su grafičke, koje su baš i ovakve. E sad, da vam ne bi nabrajao šta je to zapravo materijal i ovaj. Momci su uradili da vam nije devojke, nemam pojma. Fantastično dobar posao sa sajtom. Tako da kada odete na demo i imate ovdje komponente, pa na primjer ajde da pogledamo taj papir šta ima. Možete da pogledate dole spisak nekih atributa i objekata koje može da primi. Pa, jel, tako imate i ovaj naš z-depth. Imate kompletan pregled šta je to što na jednoj komponenti možete da se nađe, a lepota je u tome da na sve što vidite, ako kliknete na ovo dugme za source, dobijete tačno kako da ubacite ovo što ovdje izgleda ovako. I sad, da će naravno UI da mi se rastane i hteo ne hteo, to je željeno. Možete dodavati još neke stvari koje vam padne na pamet. I sad, da će vam na totalno neko random mesto da stavim. Nisam siguran baš da ovdje može, ali ovdje može. Ok, dobro. Aha. I ovo je najgluplji način kako da dodajte neku komponentu, a ta komponenta izgleda ovako, po defaultu. I sad, recimo da ja totalno ne znam šta radim. Način na koji ću saznati šta ovo sve može je da pogledam kako ovo izgleda. Sve ne znam, ako me ti dao ima ovaj title i ako imate title jednako neki da se pojave ovdje. Možete da date drugu ikonicu ovdje, šta kad se klikne tu, može desna ikonica da bude, bla bla bla. Ovo je dugačka lista tamo i treba malo vremena za proći kroz nju, ali na kraju mislim da se isplati, jer programiranje lično ovako nešto.
pride, ima veoma, veoma zgodnu podršku za teme. A to je ovdje piše moje teme, ja da pogledam moje teme. I opisan je futer jednim isto ja odskretom ljudu. Veoma primitivan način što se meni iskreno sviđa i možete da nestujete, jel, ovo bi bio u futeru link i da tu iskoristite kroz nešto što se zove kontekst. Više o samim temama ćemo u neki drugi put, pošto defaultna tema za materijala je stvarno fantastična i ima primjere kako da nabacite da li ćete light ili dark temu, light je defaultna. I to je ono što se vidi ovdje. Jel, light, svetli. Mislim da efektivno izbjegavate potrebu ako ste tehničar kao ja i baš nemate grafičkih sposobnosti i naklonosti, rešava puno dizajna. Zašto će me svi drugari dizajneri prebiti? Ali jel neki put hoćete da izbacite ideju koja odmah izgleda dobro i na meni lično jako dobrim tehnologijama. Lakše vam je nešto ovako i onda možete da pokažete svetu šta ste uopšte želili da napravite, mnogo lakše pratiti kasnije. A sad na čitanje ove liste komponenta i bit će dato u dole link ka repovu koji prate ovo predavanje, pa da ne morate puno raditi zajedno sa uputstvom kako ga pokrenuti, pošto ima jedna procedura od par komandi, pa nisam htio da gubim vremena. Hvala na pažnji, doviđenja.